Eto, čuli smo priču o nekim niškim legendama, a nastavljamo pričom o Nišu sada i ne samo sada. Znate ono kad odete negde i pitaju vas odakle ste, a vi kažete iz Niša, oni te pitaju onako duhovito. Misliš iz Niša? Ne, mislim iz Niša. E sad, to misliš iz Niša je postala i uzrečica, ali i vrlo popularna pesma na YouTube-u, naime promociju niškog govora i specifičnog humora koji se često neopravdano nađe na meti podsmeha. Na poseban način donosi najnoviji singl niškog punk rock sastava Polarni fazani i repera Ivice Blanuša, poznat je kao IB. Pesma Misliš iz Niš sadrži dosta niških uzrečica kojima je na duhovit način ispričana priča o fenomenu koji nervira svakog Nišliju kada ga pitaju odakle je. Na svoj specifičan način kroz muziku niški punk rock band Polarni fazani i reper Ivica Blanuša, poznati kao IB, pokazali su singlom Misliš iz Niš kako vide niški govor i prepoznatljiv humor. Gitarista benda i tekstopisac Srđan Petrović kaže da pesma sadrži veliki broj niških uzrečica kojima se na duhovit način priča. Priča o fenomenu koji nervira svakog Nišliju kada ga pitaju odakle je. Pa sve krenulo prvenstveno sa prethodnim albumom. Album se zove Džene Džene, što je opet neki niški izraz. I to je došlo, odnosno publika ono primila super tu stvar. Malo nam, po nama neočekivano, ali ispalo ono Nišli jedva čekaju da čuju nešto nišlijski, ali sa stilom. Ovo, i onda s kontom je ovo dobra fora i još čak stvari, za vreme korone napravili smo ovu stvar i to se tako krčkalo dok nam nije ono, došla neka ideja da se udružimo sa Ivicom, odnosno IB-em, niškim reperom, koji također ne beži od nišlijskog akcenta, govora, voli tu priču kao i mi. On se oduševio našim predlogom i tako je to sve onako krenulo. Njegova ideja, naša ideja, imali smo tekst, on imao svoj tekst i iskristalisao se izraz, odnosno pitanje nišlijama koje postavljaju odakle, kad odgovoriš da si iz Niša, dobiješ pod odgovor iz Niš i onda Nišlije su to vremenom stvorili jedan impulsivni odgovor koji se provlači kroz pesmu. A bilo je zadovoljstvo raditi, znači to je, jeste, ne znam da li je Srđan ispričao, sve se desilo nekako spontano, došli smo na tu ideju nekako spontano i naravno prvo je tekst odrađen, zatim ko će šta, u kom trenutku i u spotu kako će to da se implementira, znači bilo je baš zadovoljstvo raditi taj spot, radili smo na nekoliko lokacija, jeste sklepano, jeste urađeno nekako na brzinu, ali je na kraju ispalo nekako simpatično. Ja se nadam, svidelo se to valjda ljudima. Ovo je neka promocija niškog kraja, niškog nasljeđa i uopšte Niša na jedan poseban način. Jeste, naravno. To nam je i cilj bio, da promovišemo Niš, da promovišemo taj niški, južnjački dijalekt, stil, kako god da ga nazovemo i valjda smo uspeli u tome. Pesmu su radili bez kompromisa, a iako deluje kao šaljiva, donosi ozbiljnu kritiku na račun podsmeha niškom govoru. Našli smo se, voli on taj tvrđi zvuk, tako da maltene na prvu loptu, bez nekih prevelikih prepravljanja, to je išlo u nekom, baš nas je htelo, što se kaže, trenutak inspiracije. Da, koliko je inspirativan kad govorimo o inspiraciji, taj niški govor, a zaista, verovatno jeste. Vrlo, vrlo jeste i za same reči, na viru, rimovanje, tako da gledamo i da negujemo tu foru neku.
budućnost polernih fazana u ovom nekom smeru? Ne znam, spontano ćemo videti šta će da se desi. Saradnja s nekim isto tako nišlijama. Trajalo je mnogo lepo, znači uzbudljivo. Mogu da kažem da je veoma brzo ta pesma i iznikla. Inače, rad sa ovim momcima je uvek bio super. Mi smo drugari inače odavno. Družili se i nekad kad se izlazila na pravnom fakultetu itd. itd. Sada istu muziku slušamo. Tako da, a Niš, kao što se i vidi, nosimo u srcu. I to je to. Kako izgleda ta kombinacija, da kažemo, tog hard nekog panka sa reperom? Mislim da se to super sklopilo. Pa da, to se inače sklapa, da, to se pari, što bi rekli. E sad, malo neko kad ubaci narodno, ima i toga negde, neko to već pravi, ali ovo je striktno vezano za naš grad i za sve ovo što mi ovde gde živimo. I na posljednjem albumu Meraklijski hardkor, polarni fazani su obrađivali niške teme na niškom slengu, pa su očekivanja da će u sličnom maniru zvučati novi album koji je u pripremi.